E, lajkite ovaj video da dobijem, da imam što veću sreću, da dobijem nešto iz ovog megaboksa, jer nam još malo stvari nedostaje. Hej, lajkaj! Za najpovoljniju kupovinu igrica, Instant Gaming, link se nalazi dolje u opisu samog videa. Štiti moji, prije nego što krenemo u sami video, imam jedno iznenađenje za vas, a to je da možete osvojiti igru po vašoj želji. Znači, nije ni bitno koliko dođe, bitno je to da imate prvi link u opisu samog videa na koji kliknete, upišete igricu koju želite, potvrdite i dolje u opisu vam se nalaze svi koraci koje trebate ispuniti i za 28 dana ćemo izvući dobitnika. Tako da sretno svima, ako kupujete neku od igrica, dolje u opisu vam se nalazi moj link za Instant Gaming, tako da ako kupujete neku od igrica, koristite moj link, jer to bi mi puno pomoglo, a realno Instant Gaming ima najjeftinije igrice. Tako da nećemo puno dulje, šniteri moji, idemo sa introm i idemo u video. Pozdrav šniteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde brzo izgrmite sa lajkom, zašnitate taj subscribe i napokon da uključite sve notifikacije. Izazov kreće sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Nemojte zaboraviti dolje pisati hashtag 250k, hashtag 100k na Instagramu, znači grmimo svugdje, znači nemam pojma šta se dešava. A uglavnom štitri moji, mi nećemo duljiti, imate dolje u opisu samog videa moj Instagram profil, tak da me zapratite na Instagramu da je dođemo više do tih 100k, zato sam rekao hashtag 100k, ali sad napokon idemo u video. Svi tri moji, evo nas u Brawl Stars, znači danas imamo jednu brutalnu stvar. Kao što ste mogli vidjeti, mi si primijetili ste već danas ujutro, toči je jučer ujutro, nam je došla nova sezona, tako da, da, ja sam već nešto pušao, došao sam sa Ems na 750 i pokušat ću dosta brawlera dignuti na 750 i pušat ćemo, ne znam, 22, 3000. Ako želite da krenem sa streamanjem Brawl Starsa aktivno, pišite to dolje u komentaru i kasnije će svaki dan... ako niš drugo, bar svaki drugi dan streamati Brawl Stars i pušat ćemo zajedno. Kao što ste mogli vidjeti samog naslova, svaki put kad dođe besplatni megabox, kad se ga kupi. Uglavnom, imamo tu sad brutalne star pavere, nažalost neću ih kupit. Zašto? Nitri moji, kupit ću onaj drugi skin za Colta kad dođe drugi put u shop. Znači, taj skin sigurno kupujem. I evo nam besplatnog megaboxa. Uglavnom, taj megabox ćemo otvoriti. Ja imam neki feeling da ćemo dobiti ovaj star power, ali uglavnom, otvorit ćemo megabox, ali pokrivenih očiju. Vidit ćete sve to. Tada ćemo zaigrati nešto, znači zvonat ćemo kola cena zaigra. Igrat ćemo Colta i to ćemo zaigrati jedan od ovih heistova. Znači, najkraći gameovi ikad. Znači, ovo niste još vidli. Znači, tamo se vidli ste, ali gledajte sad kod kacija kak mi to rokamo. A mislim da će ovaj tik nas pričekati. Imamo Uroš. Uroš, dobili smo naše klikam. Bart. Okej, neće tik. What the fuck, budale. Okej, ja imam i gadget, znači ovo ne da će biti uništavanje, nego će biti uništavanje, šniteri moji. Okej. Okej. Dobro. Čekaj. Dobro, dobro, čekaj, čekaj. Piju, piju, piju. Okie dokie. Ej, ja si stanem u kuć, nitri moji, ali dobre, uglavnom sve da smo završili game, znači najkraći game-ovi ikako ste vidjeli. Ajmo još jedan game u heistu, pa ćemo onda svapat se na Brawl Ball, jer Brawl Ball mapa je jedna od mojih najdražih Brawl Ball mapa, vidit ćete sve. Underdog smo, znači imamo nekog, sigurno neku budalu, imamo neku budalu, ali imamo dobre brawle, znači imamo kulsu, nadam se da niko se ne zadržava. Jao, ja sam se zezno. Dobro, čekaj, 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 čekaj. Znači ja sam se zezno, mislim da ćemo ovdje izgubiti. Kako ovaj Riko, znači fula, ne razumijem kako ovaj Riko je umro od ovog. What? What the hell, bro? Ne, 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 dobro. Dobro. Jaj, ovaj Riko kako može defendati, kako ovaj Riko može samo braniti. Pa samo jednom da mi daju, pa ja ću ih uništit, sve ću ih uništit. Riko moj, ja sad imam ultu, ti zgotov, ti zgotov, legendo moja. A, sad si Riko dobio, a. Dobro, ček, povlačimo se malo. Imamo situaciju takvu, dobro, situacija kaže KC, povlače. Dobro, okej, okay, idemo, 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 znači, pušaj. Juj, kako mrzim ovo, dobro, mi smo na kraju gubili, ali sad vodimo sa svime, tako da, idemo, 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 KC, možeš ti to, možeš ti to. A da, kad on ima te zidove, ne laži, dobre.
Kako je preživio, znači ja ne mogu pušat. O, ovako dugo nisam nikad igrao ovaj heist. Znači, nikad mi ovoliko dugo nije trajao heist. E, sad ste gotovi, ništa, GG, izgubili smo. Ovo smo mi pobjedili, snitri moji. Okej, povlačimo se malo. Juuu, nisam ga uspio. E, ovaj će se ultati, GG. GG, ja mislim da je to to. To je to, to je to štitri moji, znači, pokidali smo, znači ja sam idio pokazao koja je znači Colt na heistu, realno, jedva čekam kupit onaj skin za Colt, 625 trofeja, plus bili smo underdog, znači imali smo neko nam je bio slabiji, vjerovatno je Rico bio, nisam gledao, pišite mi ako ste primijetili ko je bio najslabiji od našeg tima, ajmo igrati sa Dynamikom, ali igrat ćemo ovim Star Powerom, zato što će nam trebati. Imaju Mortisa, znači to će biti veliki problem za mene, ali nema veze. Dobro. Dobro, sam kad ja dobim ultu. Okej, ona je mrtva. Ona je mrtva. Čak, nije mrtva, čovječe, ja zaboravio na nju. Ja zaboravio na nju. Dobro, čekaj. Iće ona lijevo. Dobro. GG, okej, lijepo smo zabili gol, znači po... Lijepo igramo, nema šta. Kac je ovdje malo bolji, ali nema veze. Ej, legende moje. Znači, nije uopće bitno. Dobro. Mene, majko, moja mila. Znači, vidi ovo. E, ovdje ćemo pobacat. Okej, ovdje ćemo pobacat. Čekaj. Dođi ovamo, ja sad ovdje malo stisnut ovu u nas, razumiješ? To ja zašto mogu. Ne, šalio sam se, mama. Ne, šalio sam se. Ona mene želi ubit. A ušti tri moji anima, neće, nice, legende moje, evo ga, tu ćemo razbit ovo, tako da mogu ovi, GG, a de, nemoj lagat, čovječe, koliko je jaka žena, GG, ovaj će zabit gol, pa da, to je to, prodelići, VTF za ime, ali nema veze, svi znate da kad se voli Gela, tako da ćemo jedan game morati odigrati sa Gelom, e, malo su loši ovi igrači. Spike je ovdje prejak, šnitri moj, ali fakat kida. Nice, ja mislim da sam ja Mortisa malo spasio, malo sam ga proguro. I frajer je ošao i znači, pošnita je gol! Legenda, okej. Sve što je potrebno ovdje da radimo jeste... Ovoga ćemo stanat gore, povukli smo ih malo gore, e nema veze, neka smo. Dobro, ovaj nek baci ultu, GG, nice. Dobro, ja ću ovdje. Dobro. On će baciti ultu, vjerovatno. Okej, ja malo auto imam, ali to je sve s razlogom, štitri moji. Sve s razlogom. Ovaj će umrijet. Ma de loptu, budalo jedna. Vidi budale. Ma šta ćeš ti, čovječe, ja moram sve šnitri moji spašavat, oni ništa ne rade. Ništa ne rade po tom pitanju. Dobre, tu smo se morali ultati da nas ne ubije. Ali zato tu će biti jedan gol, će past. Right now, gledajte. Ček. Jaaa. I sad se ja njih poslao natrag na njega. Nema veze šnitri moji. Dobro. Okidoki, ne, povlačenje, ne smije se to desit, šnitri moji, ne, kac je dobar čovjek, uvijek bio, dobro, au, ne, šta rade oni, pa zašto pustili Bibi da prođe, i sad ćemo izgubit zato što, a ne, možemo mi to, čekaj, dobro, jao, uhvatio je, dobro, čekaj. Dobro. Ako me ulta, ja ću se bacit svojom ultom. Dobro. Povlačim se, dobre. Jao, gurno sam ju na njega. Dobre, nema veze ljudi, pa meni će... Ala Babel, hoćemo mi izgubit. Ne. Sam ja rekao da ja dobijam takve budale, šnitri moji. To su takve budale.
Tako da štitri moji, sad ćemo otvoriti ovu besplatnu mega box, a otvorit ćemo i big box, zašto ne, zašto možemo. Razumijete me, dobio sam 3000 onih star points, znači baš sam puno dobio, tako da ćemo sada otvoriti, ali šta će KC napraviti? KC će ovako kliknut, prvo ćemo big box, realno idemo sa big boxom. I ja ću pokrit sebi ovako i neću gledat ništa. Slušaj sad, otvaramo. 3, 4, sad. Jel smijem ja pogledat? Nitri moji, jel smijem ja pogledat? Kako ću ja znat koliko sam dobio golda? Aj otvori se. Ništa, dobio golda, ne, stoji nešto vjerovatno. Aj ništa. Otvaramo, znači, sad mega box. E, lajkite ovaj video da dobijem, da imam što veću sreću. Da dobijem nešto iz ovog mega boxa, jer nam još malo stvari nedostaje. Hej, lajkaj. Molim te, daj nešto. Dobro. Ništa, samo golde mi je dalo. Ja ću poludit. Šnitri moji, treba poludit, vatrogasce treba zvat, ali nema veze. Nema veze, neće ja ljutit. Bar smo dobili gold, realno. Uglavnom, šnitri moji, mislim, realno, znali smo da nećemo dobit. Ali kao što možete vidjeti, kad se ima, znači, riješio sam cijeli pes. Imam 6 big boxeva, još će se tu nakupit. Nani nam dolazi za manje od 3 dana i 12 sati, tako da šnitri moji budite spremni. Slijedi jedno brutalno otvaranje, brutalno maksovanje brawlera, znači isti dan ga maksavamo. Uglavnom šnitri moji, to bi bilo to od samog videa, ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti zašnitat like, subscribe, još malo pa smo na 250 000. A da tada, znate i sami, veliki pozdrav.